I ta tragedija u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu je, nažalost, kao što ste videli, udarna vest koja je juče obišla celu planetu i rasplakala celu Srbiju. Hicima iz pištolja kojim je pucao 13-godišnji Kosta K. ugasili su se životi 7 devojčica i jednog dečaka. U masakru je ubijen prvo radnik obezbeđenja, jednoj devojčici se lekari bore za život, povređeno je još 5 učenika i nastavnica istorije. I šta nam se dogodilo juče? Gde smo mi danas? I postoji li hiruški rez bez koga možemo da izlečimo ovo društvo? Da. Ko može da stavi uopšte tačku na nasilje? Jer sad, mislim, pitanje je da li sad mi fantaziramo. Ne postoji planeta bez nasilja, ali nismo navikli da se to dešava nama u našem dvorištu. Profesor doktorka Slavica Đukić-Dejanović, psihijatar, ona je naša gošća, i profesor doktor Stanko Crnobrnja, reditelj i profesor fakulteta za medije i komunikacije. Izvolite. Dobrodošli. Dobrodošli. Izvolite. Pre nego što počnemo razgovor, ja bih samo voljela da probamo da uključimo Stefana Brankovića. On se nalazi ispred urgentnog centra i da čujemo najnovije informacije o povređenim onima koji su smešteni u urgentnom centru. Stefane, da li se čujemo sada? Jovana, čujemo se, kao što sam malo pre i rekao, da, nalazimo se ispred urgentnog centra. Juče su tu primljena 3 učenika starosti oko 13 godina, kao i nastavnica istorije na koju je pucano. Dvoje dece imalo prostrelne rane ekstremiteta, dok je jedan dečak dobio ranu grudnog koša i njegovo stanje je u tom trenutku bilo nešto neizvesnije, dok su lekari... Očigledno nešto, imamo problem sa konekcijom. Slavice, kako vi objašnjavate? Ja sam juče u jednom momentu shvatila da postavljam samo jedno pitanje. Kako nam se ovo desilo? Kako je moguće da nam se ovo desilo? I imamo tu vrstu empatije kada se desi u našem dvorištu, šoka, komentara i tako dalje. Optužujemo Ameriku da se to dešava preko okeana, ali to se dešava i u Rusiji, to se dešava i u Kini, ovo se dešava na celoj zemaljskoj kugli, samo kako je došlo do nas? Znate, svaki čovek nosi određenu dozu agresije u sebi. To kako jedan mlad čovek kanališe agresiju, to zaista zavisi i od poruka i vaspitnih uticaja unutar porodice, od modela za identifikaciju na koje se ugleda jedan mlad čovek. To zavisi od čitavog sistema koji promoviše određene vrednosti. Očigledno je da tradicija nije još uvek otišla iz nas, u kojoj je barut nešto čime se ponosimo. Očigledno je da moderne tehnologije su zakucale na naša vrata, a naličje, ono što one negativno mogu doneti, nekako nije elaborirano paralelno sa pozitivnim efektima koje imamo. Očigledno je da prezauzetost ili, da kažemo, fokusiranost roditelja, nastavnika, institucija, sistema na aktuelne teme, ovde, sada, ajde odmah da rešimo, je negde odgurnula sve nas od toga da nam deca budu ono što govorimo najveća vrednost. A najveću vrednost prema deci realizujemo u praktičnom životu tako što pratimo njihov odgoj, usmeravamo ih, znamo i njihove neverbalne poruke, dakle ne samo šta kažu, a posebno sa njima pričamo da bismo videli koji su njihovi ciljevi. Ovo nam se desilo zbog toga što su mladi ljudi ipak prepušteni najviše sami sebi. I bol i radost se deli i u porodici, i u školi, i u društvu. Toga sve manje ima. Nas empatija karakteriše u momentu kada se dogodi ovakvo zlo i ona je prosto aktuelna jedno kratko vreme dok vlada tišina u nama jer nemamo reči za sve ovo što se dogodilo, a onda iza toga vraćamo se ono isto i svakodnevici koja zapravo kaže da mi imamo nultu toleranciju na nasilje, mi za agresiju imamo određenu kaznenu politiku, naši zakoni su dobri.
ali naš život je takav da više nema one atmosfere da svakodnevno roditelji i deca, bar tokom ručka kad zajedno ručaju, imaju taj jedan obrok, sednu za sto i promene one najbitnije emocije i informacije koje moraju imati. A je li to najgora stvar sada kada kažete koju imamo u ovom trenutku, u ovom vremenu? I sad kad ste rekli tradicija i barut nije nestao od nas, ja ne mogu da se ne vratim na 30 godina unazad kad je bilo mnogo gore vreme, mnogo više zla, a nije se ništa slično događalo. Da, one su moderne tehnologije i zaista različiti uticaji. Ne samo sa strane. Znate, modeli za identifikaciju su sada često osobe koje imaju više života u igricama za mlade ljude. Modeli za identifikaciju danas više nisu, ranije to bio učitelj i tata. Pop. Znači, to su bili neki modeli za identifikaciju koje ste mogli pre svega imati pred sobom i učiti od njih i sa njima komunicirati. Često su imaginatorni modeli za identifikaciju zbog toga što ovih realnih nema dovoljno. Oni su zauzeti egzistencijalnim pitanjima, ličnim pitanjima. I zahtevni. Roditelji su jako zahtevni. Na kraju, znate, mi kad govorimo o funkcionalnim i nefunkcionalnim porodicama, od one prve biblijske slike kad Adam i Eva sa onom jabukom ima Adam dilemu da li da je uzme ili ne, jedan sin ubija drugog. Dakle, od ako hoćete biblijske neke prošlosti do danas, čuda se događaju, ali to da takvo zlo počini mlad čovek koji očigledno bio perfektan u svemu pa i u zločinu, to je nešto što nas ostavlja dodatno nemim i na šta nemamo mnogo komentara, a struka mora prosto da pošalje poruku i moja i sve druge, i etička i pravna i sve druge struke, moraju da pošalju poruku šta iz njihovih domena zaista mora da nas prene i šta mi to predlažemo da se uradi. Ali, znate šta me interesuje? Ko je psihološki profil mlade osobe koja misli, ako je uopšte to tačno da ovaj mladi čovjek je mislio da neko ima više života, ako je ta pretpostavka kojom se mi vodimo u razgovorima tačna, dakle, koji je psihološki profil tog mladog dečaka? Koji je psihološki profil, dakle, mi smo juče čuli i izveštaj iz 2021. godine, njegov posle incidenta koji se dogodio u školi glume. Dakle, kako da vam kažem, ono kad pročitate, on je perfektno dete. Ali, da li je taj izveštaj tačan? Da li je lekar koji je taj izveštaj napisao, znao svoj posao kako treba? Je li moguće da vi 11-godišnjem detetu, kao stručnjak, ne vidite da u dubini svog bića može i sposoban je da ubije nekoga? Jel se to ne vidi? Jel to može dete da sakrije? Znate, ovakva događanja jesu nepredvidiva, ali mora se računati da se mogu desiti. Sve što je nekako ekstremno u tom bihevioralnom ponašajnom aspektu deteta, u pozitivnom ili negativnom smislu, iziskuje posebno praćenje. Ne možete jednim razgovorom to da... Jedan razgovor ne može, zaista može da ukaže, može da pokaže da postoji sumnja na nešto. Dani i stručnjaci će biti potrebni različitih profila da sa dečakom koji je ovo sve počinio se razgovara, da se dođe, on je sam za sebe rekao da je psihopata. Je li to kaže neki psihopata za sebe? Teško kaže za sebe, ali on je nadprosečno inteligentan i u principu osobe koje imaju poremećaj ličnosti, ali to su osobe koje imaju više od 18 godina. Sve dok se formira ličnost, ne možemo govoriti o psihopatiji. Dete može imati neke crte poremećaja ličnosti, ali on je hteo da kaže, ja sam ovo uradio svesno, ja sam imao cilj koji sam ostvario, ja nisam bio lud kad sam ovo uradio, ja sam realizovao svoj plan. Realizacija plana da se dođe do cilja, da se zadovolji neki makar i socijalni nagon, deca imaju socijalne nagone kao mi. Naš socijalni nagon je afirmacija u društvu. Njegov socijalni nagon je afirmacija u njegovoj vršnjačkoj generaciji. On je tu negde sebe zadovoljio. Posebno ako su informacije da je najmanje mesec dana sve pripremao, da je imao izvanredan plan kako će to uraditi,
ali i ono što je jezivo, da je taj plan bio na stolu u njegovoj radnoj sobi. Ono što je jezivo, da je on dolazio do, pred ovaj raspust u školu, družio se, ipak imao neke drugare, imao nastavnike, da njegovi roditelji, nastavnici, da se niko apsolutno nije osvrnuo na to da se on ipak ponaša čudno. Malo je verovatno da neko pravi ovako ozbiljan plan i da ga na ovaj način realizuje, a da nije imao neku izmenu u ponašanju, da ne govorimo o emocijama, jer kada je u pitanju emotivni život, mi imamo jednu prosto nepismenost. Mi to ne umemo da prepoznamo. E, sad pre nego pitamo profesora, samo za ovo što ste odgovorili imam još jedno pitanje. Rekli ste formira se ličnost i možemo govoriti tek od 18. godine. Zato što o formiranoj ličnosti. A ko inače, on je juče počinio zločin i mirno pozvao i prijavio se. Ko inače profil prijavljuje, a koji pobegne sa lica mesta? To jeste karakteristika onih koji sa predumišljajem naprave određene radnje i koji znaju da će biti otkriveni, da imaju u svom planu i to i sam ću sebe ili ubiti, ako je autoagresivan, ili prijaviti, ili igrati i dalje poziciju i ulogu koju je sam sebi odredio. Njegov život je očigledno drama. I on je prosto i režiser, i glumac, i publika. On je sve u toj svojoj privatnoj drami, ličnoj drami. Nažalost, nije imao ni srodnike, nije imao ni drugare, nije imao nikog drugog ko bi prosto prepoznao bar deo nečeg što bi moglo da liči na strašno. Ali tu smo sad došli do ključne stvari, a to je, dakle, kad je neko odbačen, neko će da kaže, juče sam razgovarala sa mnogim ljudima, kažu, pa da, nije trpeo vršnjačko nasilje, on je bio odbačen. A to je također nasilje. Naravno, to je oblik nasilja. Znate, i to nasilje i uticaj igrica i društvenih mreža i zapada i istoka i odsustvo roditelja i odsustvo empatije u školskoj sredini, sve su to neki faktori. Da, ali ko je tu trebalo tog dečaka da infiltrira u društvo? Svi. Ako je on odbačen, ako on nema na odmoru sa kim da bude, naravno da će da se povuče u svet igrica. Da ne opravdavamo ništa, ali hoću da se svi vratimo na to zašto je taj dečak došao u ovu situaciju i moje pitanje je da li je on ovakav rođen ili su ga okolnosti, društvo, sredina doveli do toga da je poželao da ovo počne. Da, u stanju njegovog mentalnog funkcionisanja i uopšte mentalnog funkcionisanja osoba koje čine i dobra i loša dela, ovo je najlošije moguće, genetska predispozicija uvek postoji. Jel postoji? Apsolutno, genetska predispozicija, svojstva ličnosti i uticaj sredine. Dakle, nema mentalnog funkcionisanja koje je izolovano samo deo genetike ovog tipa ili samo uticaja sredine ili samo karakteristika ličnosti. Kada se uklope ta tri elementa, onda dođe do ovako nečega. Tako je. Profesore, juče, evo, pričamo od juče šta se desilo i evo isto što je Jovana pitala na početku doktorku Đukić-Dejanović, kako je moguće da nam se ovo desilo? Sve ono što smo mislili da je preko bare ili tamo negde daleko, kako je moguće da je zakucalo na naša vrata? Pa, sa stanovišta komunikologije koju ja pratim, ustanovio sam da možda ne samo naše društvo, nego uopšte društvo nije postalo svesno te granice na kojoj mladi ljudi počinju da sebe shvataju kao odrasle i znatno ranije dobijaju ogroman broj informacija bez ikakve poteškoće. S njima raspolažu na potpuno slobodan način. Te informacije razmenjuju sa drugim svojim vršnjacima. U tim novim tehnologijama su izuzetno sposobni, brzi i komunikativni. I faktički mi govorimo o jednom novom svetu u kojem je nekadašnja zrelost fiksirana na 18 godina. Po meni, pošto sam svaki dan u procesu nastave, sada ravna godištu od 11-12.
Je li moguće, profesor? Apsolutno. 18 nekadašnjih, danas 11-12. 11-12. I to zahvaljujući i kod dječaka i djevojčica količini informacija koja je njima dostupna, koja je u onim vremenima bila rezervisana za mlade ljude da im bude pristupačna tek od 18 pa plus. A je li onda ta zrelost prati, što bi se reklo, na oba koloseka? Ne možete biti u jednom segmentu zreli, a u drugom da ne shvatate ozbiljno situacije. Da, ali hoću da kažem sledeće, da ta zrelost različito se odražava kod različitih profila ličnosti. I sad, mi ne možemo ovo da posmatramo kao samo izolovani slučaj, mi možemo da posmatramo kao ekstremni slučaj, ali mi, pogotovo nove generacije koje su odrasle u digitalnim okruženjima, one faktički nastupaju sa jednim potpuno novim svetonazorom koji sasvim drugačije gleda na to šta je etika, šta je moral, šta su odgovornosti, šta je život uopšte. Ono što je za mene bilo zastrašujuće juče su reakcije starijih generacija i ovih vršnjačkih generacija. Vi imate zastrašujuće komentare na netu o tome šta se desilo i podršku za taj čin, ne za dečke, nego za čin, pa čak i za dečke u smislu pravo majstore 8 kilova. Jel tako? Znači, 8 kilova ti si kralj. Mi si treba da budemo spremni na to da će se to sve više dešavati, ali u jednom ambijentu sve prisutne agresije i nasilja. Ovo je samo, rekao sam, ekstremno. Ali vi znate, izvlačenje stolice, nastavnici, pretučen jedan dečko, pretučena devojčica, to je na tom, na školskom nivou. A kad deca pogledaju oko sebe... A je li ovo sad prirodan sled kada poredimo ovo ili je preskočeno, mislim, sad je glupo što ovako i kažem, preskočeno nekoliko koraka. Dakle, nasilje je izvlačenje stolice, nasilje je tuča sa drugarima u dvorištu. Jeste. Je li ovo nasilje ili terorizam? Šta je ovo? Ne, to jeste ekstremno nasilje jednog ekstremno inteligentnog bića koje je bilo skrenuto sa svog nekoga zamišljenog puta od strane vršnjačke zajednice, koliko sam ja uspeo da shvatim. I tu se u ovom slučaju sklopila ona što se kaže perfektna oluja za zločin. Jer nemojmo zaboraviti taj okolnosti u kojima roditelji, odnosno roditelj, uvežbava sina da bude perfektan strelac. I to su vrlo... Znam, ali streljaštvo je sport. Jeste. Jel jeste? Da li treba tako to da doživljavamo? Jer mi ćemo se danas ostrviti na sve, jer ovo je 8 porodice ostalo bez svoje dece. Ubijen je čuvar. Dakle, ovde vodite računa da ne kažete nešto što ne treba. Jako smo svi napeti, a s druge strane, kako da vam kažem, iz kože bismo svi iskočili da možemo i da vratimo vreme i da o ovome danas ne razgovaramo. Ali nama je danas tema ovde šta? Otac koji je nelegalno vodio sina u streljanu ili postoje neke, ja ne znam, pitam vas, dakle, ili postoje neke streljane, ne znam od koje godine se to streljaštvo uopšte trenira kao sport. Dakle, ne znamo to. Ali iako se trenira, ja nisam siguran da se u streljanama trenira. Imaju klubovi. Ne znam. Ja sam samo rekao da se stice okolnosti sklopio tako da bude perfektan zločin u smislu više elemenata koji su vodili ka tome. Razumem vas, ali šta je moment danas u našem društvu? Uđete na društvene mreže, osim toga što sam se ja zgrozila stvarno tih komentara po TikToku, podrške i nekih copycat slučajeva gde oni imitiraju to ubistvo i tako dalje. Imali ste mnogo, da ne kažem da su preplavljene društvene mreže situacijom i stanjem u kojem smo mi danas. Dakle, dečak je na profilu imao da voli južni vetar, to je pisao, s jedne strane. S druge strane, imao je fotografiju koja je u stvari avatar
lice iz Fortnite-a, koliko sam razumela, to je ta igrica. Reality je osuđujemo za ovo, nasilje, kriminalce u školama, koji smo pustili i nekako, šta, bilo je dva dana u novinama i nismo reagovali. Je li nam za ovo kriv reality? Ne, ja sam rekao, društvo se promenilo na skoro svim svojim ključnim tačkama. Od obrazovanja i ovog nižeg do visokog, do nauke, do sporta, do politike. Znači, ovo je potpuno jedno novo nastalo društvo. Nastalo iz te takozvane tranzicije iz nečega u nešto. A sad polako otkrivamo u šta nas je ta tranzicija sve dovela. Mi smo mic po mic otupeli smo. Evo, pogledajte slučaj, i o tome smo nas dvoje malo prepričali u šminkernici. Dakle, pogledajte slučaj devojčice koja je pronađena u karti. Zgroženi smo bili, neprepoznata od sistema, zdržana, zatočena, gladna, u kadi, nepomična. Ko je pomenuo tu devojčicu u poslednjih nekoliko dana, nedelja? Jel znamo mi danas kao mediji šta je? Jel ćemo da palimo danas sveće i ovo će proći, a ostaće nam neka deca koja se stoje i sede u ćošku sama, odbačena od društva. Ostaće nam jedna škola cela koja će se teško oporaviti, ova generacija. Ovo će svoj toj deci koja su juče preživela ostati urezano zauvek kao ogromna trauma. Ostalo je svima nama koji smo roditelji, verujte mi, ja sam razmišljala i pričala sa svojim mužem da li da nam deca idu u školu danas. Mi smo u strahu, kako da vam kažem, vi ste u strahu. Razumem potpuno, ali mi faktički stalno to ponavljam. Što pre osvestimo svi zajedno da živimo jedan potpuno novi život sa potpuno novim kategorijama stvarnosti u koje moramo da uključimo tu alternativnu virtualnu stvarnost koja našim novim generacijama u stvari predstavlja prirodno okruženje. U tom prirodnom okruženju oni imaju milijarde primjera kako se perfektno izvodi nasilje, ali milijardu primjera. I uvlače se u učešće i interakciju sa takvim primjerima. I mi toga kao starije generacije nismo dovoljno svesni i na tom planu nije svesan ni čitav školski sistem koliko je, znači, mlada generacija prikačena na tu virtualnu stvarnost. Meni na predavanju svi povade odmah telefona i priključe se. Da li oni provjeravaju ono što ja govorim, pa još malo da dobiju, ili jedni drugi komuniciraju, ili sa petim stvari komuniciraju, ali oni su neodvojivi od tog virtualnog sveta. U virtualnom svetu kraja nema, on je beskonačan, ali postoji ta mračna zona u koju se mladi ljudi po prirodi svoje znatiželje, po prirodi svog uzrasta, lakše uključuju nego iskusni stariji koji znaju neke zamke tog celog mračnog sveta i tako dalje. Ali u svemu tome, u paraleli sa tim virtualnim svetom koji stariji ljudi ne poznaju, niti ih zanima, niti veruju da je moguće da je on tako okrutan i na tako, kako kažem, uspešan način uticajan na mladu generaciju, u starijem svetu vi nemate mnogo razlike, to je samo razlika u izvođenju i razlika u medijskom interpretiranju toga što starije generacije rade u smislu nasilja i psihološkog, psihičkog, fizičkog, mentalnog. Svaki dan u celom svetu vi imate na hiljade ljudi koji ubijaju i koji su ubijeni, koji ubijaju sami sebe i tako dalje, koji se overdoziraju, koji učestvuju... Samo oni treba, profesore, da budu na marginama društva, a ne da budu... To je ta promjena koja se desila. To je ta promjena koja se desila. Centralno pretraživani na društvenim mrežama. Promjena koja se desila jeste, sad će ovo opet da zvuči kao teorija zavere, jeste ta da zavlada sveopšti strah. Strah se ne proizvodi samo jednim metodom ili jednim alatom. Strah se proizvodi lepezom alata. I najžešći strah se pojavljuje upravo, sad ste vi sami rekli da ste zastrašeni, kada se na mladim ljudima izvrši bezumno nasilje.
To je najveći strah. Tako da u tom pogledu mi ne smemo biti sad iznenađeni, zatečeni. Mm-hmm. To je viđeno da će doći, možda ne u ovako ekstremno brutalnom obliku, ali to je svuda oko nas. Ali i u atipičnom. I to je ono što čini ovu situaciju još drugačijom. Vi ste malo pre govorili, modeli u porodici, modeli u okruženju. I ranije kad smo pričali o nasilju, uvek je bio taj jedan prototip ko su počinioci, iz kakvih su porodica. Ovde ništa nema od toga. Da, više nema pravila iz koje će porodice se ispoljiti najveći stepen topline i dobrote sve ređe i naravno nasilnog ponašanja. Tim pre što je sistem vrednosti u svim porodicama potpuno izmenjen. U tom smislu taj tsunami o kome profesor govori, koji je negde ušao i kroz tehnologije moderne, znate, ne možemo polaziti od sebe. Ima roditelja koji nisu u stanju čak ni da prate, tehnološki su, IT-evski su potpuno nepismeni. On nije u stanju ni da prati svoje dete. U školi se nema dovoljno vremena za ono što se zove unutrašnji život deteta. I se zaista, imalo nekada imalo ili nije? Imalo se. Ili znate, jeste? Kako ne, pa ne znam, vi ste naravno mlađa generacija. Ja sam svoje najdublje tajne delila sa mamom i sa učiteljicom. Stvarno? Kasnije sa drugaricama. Ali s drugaricama koje su imale jedan sistem vrednosti koji je univerzalno bio zaista pozitivan. Ne ja, moja generacija. Vaša generacija je bila nešto malo slobodnija. Ta individualnost koja je toliko zaista potrebna čoveku prelazi one granice kad postaje cilj, moram biti individualac u nečemu, pa makar i u zlu. A još ako mogu da prođem sa što manje ogrebotina kroz zlo koje živim, onda je to još i bolje. Dakle, gradi se ipak jedan sistem vrednosti i naravno to ne lociram na Srbiju, ne lociram samo na nas, ali naravno da se tiče i nas i da je naša realnost da mi živimo takav život. Dakle, sistem vrednosti se potpuno promenio. Vidite, sramota je biti štreber, biti odličan učenik. Dakle, sramota je nositi one patike koje roditelj može da kupi. Ali, Sramota je biti korektan, ti si ulizica ako imaš kultivisano polite ponašanje prema profesoru. Jeste. Ti zapravo treba da praviš jedan maltene burazerski odnos, izvinite na terminologiji, i sa svojim profesorom. I onog momenta kada me tri direktora jedne škole pozvalo iz unutrašnjosti iz Srbije da dođem da govorim o vršnjačkom nasilju, to je bilo pre jedno mesec dana, i ja sam pitala neki poseban povod, kaže jeste. Učenik se naljutio i uzeo je stolicu metalnu jako tešku. I dok je on to podizao, deca su se sklonila. Ta stolica je probila tablu. Mm-hmm. Ta stolica je mogla da ubije nekog. Mm-hmm. Reakcija jeste bila, pa i to je nešto. Pozvali smo nekog stručnjaka da o tome popričamo sa tom decom. Ali ja verujem da roditelji i razredni starešina tog dečaka su bili šokirani i da je to trajalo ono o čemu malo pre pričate, dan, dva, tri. A da li bismo, jer mi stalno pričamo o nekom drugom vremenu, a ajde pričamo o današnjem vremenu. U današnjem vremenu je sasvim moguće. Šta je moguće? Je li moguće i da li treba u današnjem vremenu da se deca plaše nastavnika? Ja sam se svojih nastavnika plašila. Deca treba da uvažavaju nastavnike, a ne da ih se plaše. A uvažavanje podrazumeva jedan oblik strahopoštovanja. E pa dobro, zato opet znači, biramo reči, a suština je strah. Suština je da jedna doza straha nešto će mi dati jedan ako nisam naučio. Nego zato što on stvarno svoju oblast poznaje. Dakle, nastavnik mora biti realan autoritet upravo zbog ovoliko ali informacija. Ali mi roditelji ne dajemo priliku nastavnicima više da budu autoriteti. Vi ćete danas... Mislim da vam kažem da ne pričam, mi svi volimo da pričamo, pogledajte šta su nam uradile sistemi vrednosti i tako dalje. A onda dođemo kući i kažemo, pa ja ne mogu da zamislim da se neki nastavnik izdere na moje dete. Ja bih prva kao majka se pokupila i otišla u školu da vidim zašto to radi. E pa zamislite koliko ima nas roditelja takvih koji želimo da zaštitimo. I to je sasvim u redu što biste otišli, ali morate, imati kritičan odnos prema toj stvari kad odete kod nastavnika. I on kaže, znate, morao sam da podignem to na vaše dete jer se ponašao neprimereno. Ismevao je druga, nije dobro naučio, pokušao je da izmanipuliše. Jeste, ja ću reći,
poznajući sebe, ja ću reći, nije nikakav problem, kaznite ga ili nju, uradite neke disciplinske postupke i mere protiv tog deteta, ali nemojte vikati na dete. Čemu vikanje? To vam je danas model koji mi roditelji primenjujemo. Ja mislim da roditelji inače u kući često podignu to na svoje dete kad su obično nezadovoljni sami sobom, pa nađu neki povod i da oni taj model primenjuju. I to je jedan rascep kod deteta. Ja te grdim u kući, a štitim te od nastavnika ili te štitim od profesorke baleta koja od tebe traži neki maksimum i kažem nemoj da mi maltretiraš dete. I šta to dete onda ima u glavi? To dete ima mali rascep. Jel da? I onda šta mu je najlakše? Onaj sistem vrednosti iz imaginacije ili sistem vrednosti modela u koji ne mora mnogo da se uloži, a bit ću popularan. Šta je mladom čoveku bitno? Da u vršnjačkoj generaciji bude popularan, da bude prihvaćen. Njemu je to bitnije i od ocena, mada u konkretnom slučaju dečak je očigledno morao da bude dovoljno dobar sistemu nagrade u školi, jer je imao skoro sve petice, bio odličan đak, bavio se glumom, svirao violinu, u streljaštvu bio, nažalost, perfektan. Znači, on je u svemu bio najbolji, pa i u zločinu koji je planirao. Zašto devojčice? Psihološka analiza koja će se praviti, verovatno, doći će do mnogih odgovora, ali, dakle, na spisku nisu bile samo devojčice, ali su većinom bile devojčice. Dečak je inače premešten krajem prošlog, odnosno po završetku prošlog semestra u drugo odeljenje, u drugu smenu. Dakle, da ne ide sa decom iz tog svog odeljenja, više čak nije u istu smenu i to nikome nije alarm, a inače u toj školi nije dugo. Da, ekspertiza će to pokazati, ali ono što meni pada na pamet, to je da je dečak očekivao od devojčica da bude na drugi način vrednovan kod njih, nego što je to realnost bila. On je očigledno imao svoje razloge zašto su na spisku bile devojčice. Da li su one bile te koje su davale neke komentare koji se njemu nisu sviđali? Jesu devojčice surovije u komentarima od dečaka, pošto to je takođe nešto što možete da pročitate po društvenim mrežama. Znate šta, da vam kažem, pol određuje sudbinu. Devojčice su drugačije. Pitanje je šta je za koga bolno u kom momentu. To zavisi od ovih drugih okolnosti. A i pitanje šta se njemu nije dešavalo. Tako je. Ali nekoliko stvari je juče pominjano kao šta bi moglo biti okidač. I evo, mi smo pričali malo pre o tome da li je bilo nasilja vršnjačko. A sad ako je taj kec iz istorije, ta jedinica iz istorije okidač, ko je za to kriv? Ali to se nije desilo. Na kraju se ispostavilo da to nije istina. Da, to su preneli juče u Jutru. Da, dosta ima interpretacija i mašte i u onima koji bi želeli da dođu do neke istine, ali znate, do istine će se polako doći i mnogo je vremena i mnogo dana potrebno da se radi ekspertiza, da se razgovara sa tim detetom, da se urade određeni testovi. Šta se radi s tim detetom? Evo, dakle, pretpostavljamo da je on u nekoj psihijatrijskoj ustanovi, je li tako? Pretpostavljamo, ne znamo, ali... U uslovima koji su takvi da će moći stručni... Mislim, znate šta, ne može biti na slobodi. Dakle, bit će u instituciji... A zašto ako nema krivično... Da, bit će u instituciji... Ja se on sad veštači... Sad ide između ostalog i postupak veštačenja. Ja ne znam u samim istražnim radnjama šta je tužilaštvo naložilo, šta će dalje ići vezano za roditelje, odnosno za oca, koliko shvatam samo je otac počinio već krivično delo, to je sasvim jasno zbog načina kako je držao to oružje i kako ga je obezbedio. Ali ono što je sigurno jasno, to je da će timovi stručnjaka krajnje profesionalno i uverena sam sa potrebnom empatijom raditi svoj posao. Određena psihološka testiranja, razgovore, obaveza njihova je da ga otvore u smislu da bude što iskreniji. Cilj mora biti da se u perspektivi radi na psihološkoj, socijalnoj i svakoj drugoj rehabilitaciji tog mladog deteta. Ali hoću... Izvini, molim te, samo hoću ovo da mi objasnite. Potencira se u medijima sledeća rečenica. Dečak nije krivično odgovoran, je li tako? To je nešto što smo čuli juče. Tužilaštvo se izjavilo... Da, on je mlađi maloletnik i ne može biti do 14. godine krivično. Da, tužilaštvo se izjasnilo da dečak nije krivično odgovoran. Kako je odgovoran? Dakle, na osnovu čega i šta su... I predsjednik Srbije je juče rekao, moguće je da je znao.
da tek posle 14. godine može krivično da odgovara. On je to sigurno, uzimajući obzir informacije kojima je raspolagao i način kako je rezonovao, znao je, ali ne znam da li je to bilo bitno za njegovu odluku. To ne bih mogla da mi kaže. Ali ne mislim to, nego pitam vas šta će biti u sistemu našem sa tim dečakom, na osnovu čega je on smešten u neku instituciju, koliko traje to veštačenje, šta kad se izveštači, nešto šta onda. Na osnovu dela koje je učinio, radnji koje je počinio, 8 mladih života više ne postoje. To razumem, ali pitam vas, zakon šta nam kaže na osnovu šta ako nije krivično odgovoran, šta je? Zakon kaže sledeće, čak i prinudno hospitalizovanje osobe koja ugrožava tuđe ili svoj život je zakonom predviđeno. Znači, zakon, to je čak zakon o zaštiti osoba sa mentalnim smetnjama. Ovo dete je očigledno imalo sociopatsko ponašanje i postupak veštačenja treba da pokaže u kakvom je stanju mentalnog funkcionisanja bio pre situacije koja se juče dogodila, dok je pripremao sam zločin i u vreme zločina koji je počinio. Krivična odgovornost i delo koje je učinio se ne preklapaju, naravno. Dakle, nema krivične odgovornosti, radi se o mlađem maloletniku ispod 14 godina, ali pošto je lišio života... A će on da ide u kući uskoro? Mislim, to je moje pitanje. Će on biti na slobodi uskoro? Da vam kažem, to će prosto oceniti stručnjaci kako je njegovo mentalno funkcionisanje. Ako bi se procenilo da takva osoba kad se vrati u neku životnu sredinu u kojoj se može govoriti o nekim oblicima slobode, može ponoviti radnje ili na sličan način funkcionisati, naravno da neće, da će biti strogo kontrolisana pod nadzorom, ako je potrebno i prinudno lečenje. Prinudno lečenje ne mora značiti šaku lekova, znate, lečenje je i upravo rad na sociopatskim tendencijama koje može imati kao svoj cilj u buduće. Da, pa ali rješavanje tuđeg života je najviši oblik. Je li tako, to je sada na lekarima? To je na stručnjacima, dakle na dečijim psihijatrima, psiholozima, socijalnim radnicima, pedagozima, tu su i etičke norme jako važne. Dakle, jedan potpuno multipli pristup stručnjaka, neuporedivo veći broj stručnjaka nego što nam sada pada na pamet, uključujući i pedagoge, uključujući i ljude iz vršnjačkih nekih grupa koje apsolutno treba uključiti u timove, a šta sad sa detetom? Dakle, da li će on biti lišen svakih vršnjačkih komunikacija, bio ih je već lišen pre ovoga, ili će on ipak biti u uslovima, uverena sam da će naši ekspertski timovi raditi i u interesu tog deteta, ali uzimajući u obzir radnje koje je počinio juče u ovo vreme, odnosno pre ovog vremena. Da. A šta sa nama? Odnosno u ovo vreme. Baš u ovo, da. Kako smo se mi juče ponašali? To može, to je pitanje za oboje. Kako smo se mi juče ponašali? Evo, imali ste, pomenuli smo vršnjake koji su imali ovakve komentare. Imali smo s druge strane ljude koji su hteli da linčuju celu porodicu. Pa na kraju kad se saznalo da ima sestru, devojčicu od 10 godina, pa je i tu bilo svakakvih komentara, muka mi je sad da ponovo prolazim kroz to da pričam. Kako smo se mi juče ponašali? I kako ćemo mi, evo sad ovo što ste rekli, kako ćemo sutra da se ponašamo? Nek se rehabilituje ovaj mladi čovek i nek sve bude u najboljem redu, ako je uopšte moguće sad takvu formulaciju da koristimo do njegove 18. do 20. godine. Ali mi smo juče pokazali i naše lice. Mi smo hteli jedno nevino dete od 10 godina juče da ne znam kako da formulu da razapnemo. Da, pa znate šta, juče je najveći deo Srbije zanemeo i osetio užasan bol. I to, ta naša, da kažem, kolektivna emocija koju smo imali, opet su ekstremi reagovali na neprimeren način da dali podršku. I opet im dajemo pažnju. Detetu, i mi opet pričamo o njima. Znate šta, ja mislim da postoje organi i određene stručne službe u ovoj zemlji koje treba njima da se bave. Roditelje one dece koji su se pojavili i dali podršku dečaku koji je sve ovo uradio, pa znate šta, pa valjda prvo kontakt sa tim porodicama, tom decom. Ali mislim da ne dajemo sad savete šta treba da rade ljudi profesionalno. Najveći broj ljudi je osetio samo užas, bol, i to je zaista bilo kolektivno, a onda iza toga strah.
Jer, hteli ne hteli, čovek jako voli sebe, svoju porodicu, svoje dete. To se može dogoditi i meni i mom detetu. I to je bio taj sekundarni strah koji nas je preplavio. A to se dogodilo juče, dakle, 8 porodica. Ja ne mogu ušte da zamislim kakav bol preživljavaju ti roditelji koji su posle praznika, posle nekog vremena provedenog zajedno... Ispratili decu u školu. Strašno. Jeste, strašno. Da. Ali strašno je i moramo sad da pričamo o tome. Ova devojčica takođe mora sutra da ide u školu. Sestra od dečaka koji je ubio ovih 8 dece. Naravno. Kako će se... Kako ćemo nju sačuvati? Kako će ona biti bezbedna? Kako ćemo se ponašati? Jesmo li spremni da se nosimo sa tim? Kako da ne? Ta devojčica mora imati jednu stručnu podršku, ne samo maminu podršku i ne samo podršku ljudi koji ovako razmišljaju kada se dogodi ovako zlo. Mi moramo da nađemo način da sve što se može spasti, spašavamo, naravno uključujući i budućnost i život i mentalno funkcionisanje te devojčice. Znate, nešto što zaista nedostaje našem društvu ili ako hoćete eto jedinicama lokalne samouprave tom Vračaru, pa ti timovi ljudi, stručnjaka koji se bave psihološkim profilima, koji rade na ranoj detekciji preterane agresije mladog čoveka, koji prate upravo ekstremna ponašanja i dečaka i devojčica u tom uzrastu, oni mogu da postoje. Oni ipak kod nas, ja mislim da će jedna od mera koju će predložiti verovatno veći broj ministara zajedno, mora biti da rad u zajednici, naravno rad sa roditeljima, njihovo opismenjavanje na planu prepoznavanja emocija deteta. Mislim da roditelji ne prepoznaju neverbalne poruke deteta. Dete dođe bledo ili podrhtava. Roditelj ga pita, jel se plašiš? Ne, ja se ničeg ne plašim, a drhti, zenice mu proširene, bledo. Dakle, roditelji ne znaju neverbalne poruke svog deteta. Možda mnogi nisu stigli da uče, a mnogi nikada nisu ni bili u prilici da nauče nešto što je bitno za njihovo dete. Da. Moraju postojati ipak institucije koje se bave ranom dijagnostikom, odnosno sprečavanjem sociopatskih i ponašanja koja proističu negde iz posebnih sklopova mentalnog funkcionisanja mladih. Vratit ću se opet na porodice ubijene dece. Zašto? Iz medijskog ugla. Gledajući juče, znate šta, nismo naučeni. Evo sad kad kažete vi, ljudi nisu prošli edukaciju pa da mogu da prepoznaju neku vrstu ponašanja kod svoje dece. Mi ovo nikad nismo doživeli, pričamo o medijima. I zato sam malo prije rekla da biramo reči i da ne znamo uopšte ni koji je adekvatan izraz lica koji vi treba da imate. Prosto nekako je u ovom razgovoru trudimo se da razgovaramo onako kako bismo razgovarali i da smo potpuno mimo kamera. U tom smislu, šta je ovde etički, profesore? Kako danas zbog tih porodica, kako danas treba da razgovaramo o 8 ubijene dece, o jednoj devojčici koja je životno ugrožena, o još 5 dece koje se nalaze na urgentnom centru i u Tiršovoj. Kako treba da se ponašamo? Mi treba da budemo potpuno svesni da je to jedna od najvećih tragedija koje smo ikada u svom životu doživeli u našoj zajednici. Iako smo okruženi milionima tragičnih slučajeva. Znači, tragedija kao takva iz naše profesije uvek se začinje u zabludi. I vrlo je bitno da naše društvo shvati u kojoj zabludi se nalazi odnosno na svoje najmlađe generacije. One su ostavljene milosti i nemilosti jednog strašno teškog vremena, jednog užasno napornog vremena i milosti i nemilosti jednom školskom sistemu koji je od kad sam ja dete u permanentnom procesu revizije, rekonstrukcije i in vivo eksperimentisanja na roditeljima i deci. To mora se zaustaviti. Ovde mora da se napravi jedan konkretan obrazovni sistem koji se neće menjati 10 godina u tim osnovnim etičkim, moralnim pravilima samo
u pogledu znanja koja se dovode deci i načina na koje se od njih traži povratna, da kažemo, neka performansa. To mora hitno se ustanovi i da izdrži bar 10 godina u jednom formatu da bi ispirili generaciju koja je stavila... Razumijem se, ali profesore, mi govorimo o školi koja je jedna od top 5 najboljih. Upravo to govorimo o oglednom razredu, upravo, o razredu ja o tome u kojem su govorim. Genijalci. Da, to je najbolje od dece što postoji u tom delu naše države. Jeste, ali je u tom razredu i ovaj dečak je jedan od njih. Jeste, i ta škola postoji na mestu u jednom gradu koje važi za najprosperitetnije, ali možemo da kažemo i za najintenzivnije u smislu zahteva na svoju decu i na školu koja ih odgaja. To je baš, ako ste sad imenovali tu školu. Takve škole mašta dve oštrice. Upravo tako, zato što su deca tako našpanovana i na ivici nerava da postignu i ta konkurentnost između dece se na pogrešan način i kod roditelja i u školi neguje, da ne kažem neku težu reč. Pazite, sistem meritorni, kažite, sistem, meritorni sistem je sistem koji svuda u svetu funkcioniše koliko toliko prepoznatljivo. Kad je neko kvalitetan, on za to biva, kako ja kažem, nagrađen na ovaj ili onaj način. Međutim, sistem u kome vi pritiskate na silu decu da proizvedu neki rezultat za koje oni možda nisu ni izdaleka sposobni i pustite drugu decu da ih stavljaju na stub srama svakodnevno i da ih na sve to još nastavnici i roditelji guraju dodatne ekstra aktivnosti da bi bili naj, da bi bili ovo, vi imate jednu psihički izuzetno nategnutu generaciju i to jednu za drugom koji izlaze tako našpanovani da ne smeju da izgube i ne smeju da budu loši. A pogotovo ne smeju da izgube ono što je profesorka rekla, naklonost svojih vršnjaka ili onu popularnost kod vršnjaka. I vi samo govorimo, to je perfektno. A ne možete budete i popularni i štreber, jel tako? To nekako, mislim, vi u stvari ne znate ni šta tražite. Ta lepeza pritisaka koji su se napravili u ovom našem ovakvom sistemu, koji, kažem, reformiše se u poslednjih 40 godina. A se reformiše stepenik po stepenik na bolje ili ne? Pa u nekim delovima svakako da, a u nekim delovima to su teške regresije u neko kameno doba sistema obrazovanja i vaspitanja. To su neke metode davno prevaziđene i tako dalje. Tako da se i tu desila jedna, kako da kažem, šizofrena situacija u kojoj vi imate te neke ono temelje sistema postavljanja još kod Vuka Stefanovića Karadžića, imate neke, kažem, ove virtuelne kategorije koje starije generacije, ponavljam, ne razumeju, čak ih ne interesuju, ali uopšte ne razumeju šta se u tim svetovima, na koji način dešava i kako ide komunikacija unutar tog sveta. To je jedna sasvim nova vrsta komunikacije koja prvo i pre svega u sebi ima jednu direktnost i okrutnost. I to je odlika komunikacije najmlađih na TikToku. Vidite, svaki drugi dan imate problem, neko se dete ubija zbog toga što je na TikToku doživjelo određenu psihološku traumu. Je li tako? Od strane koga vršnjaka. Tako da je to jedan odvojeni svet. To ja stalno pokušavam da kažem. To je jedan odvojeni svet u koji sad mi pokušavamo da gledamo sa stanovišta ovog sveta od kojeg je on odvojen, jel tako? Ne primenjujući kriterijume i vrednosti tog sveta koji među sobom komunicira brzinom svetlosti i ima na dispoziciji sve informacije ovog sveta. A šta je, profesore, važno ovde da se kaže kada je reč o medijima? Dakle, kada kažemo, pogledajte dokle su nas doveli reality, da, pogledajte dokle nas je doveo pogrešan sistem vrednosti, da li je taj sistem vrednosti rezervisan tako pogrešan, tako nakaradan, da u stvari najlakše je da tako dođeš do novca, najlakše je tako da dođeš do statusa, jel?
što ćeš biti na marginama ovog društva. Nekada to što danas boravi u realitiju od ljudi, nekada bi bili, to su slojevi društva koji nekada nisu mogli da se nađe u medijima na taj način. Danas stvarno su ih puni mediji. I vi u tom sistemu vrednosti koji, pitam da li je rezervisan za nas ili nam je to stiglo od Kim Kardashian i ostale ekipe sa zapada i ruskih tiktokerki i blogerki i modnih ikona koje ovde prate sve mlade devojke. Dakle, da ne govorimo samo da je zapad, jer meni je juče zasmetalo što je rekao ministar Ružić da imamo uvežene vrednosti sa zapada koje, sad parafraziram, koje nisu dobre. Sa tim ćete se vi složiti, ja sam sigurna, ali... Ima nešto i od toga, ali... Ali nisu samo rezervisane za zapad, naravno, jer ima vrednosti koje su još... Bilo ih i u Kini, i Rusiji, i u Africi, i gore i svuda, u Kini, i Rusiji, tako je. Ponavljam, mi smo ušli u tu surovu tranziciju i šta smo mi uradili? Mi smo, znači, komercijalizovali medije do jedne ekstremne granice. A što ih ne odbacimo sada? Kako da vam kažem, jel smo protiv toga, jel nam je to grozno, jel se gadimo na to, što ih ne odbacimo? Pa možda će neko... Što su najgledaniji mediji koji proizvode tu vrstu sadržaja? Što ih kao društvo ne odbacimo? Imamo priliku za to, dakle, to nam je u rukama. Gledajte, prvo i pre svega, mi imamo opet jednu šizofrenu situaciju. Ova sva štampa ovde ispred vas, ona je totalno neregulisana. Znači, ona funkcioniše na divlje. Ali televizija je regulisana i tu se zaustavite, idemo samo do Tiršove. Da. Ispred klinike u Tiršovoj je Sandra Bogdanović. Sandra, pored tebe sada i direktor Tiršove sa najnovijim informacijama. Kako su povređeni? Tako je, Jovana. Kao što smo mogli da čujemo i ranije, devojčica je i dalje vitalno ugrožena, dok su dvojica dečaka za sada stabilno, ali svakako više i bolje od mene zna direktor Tiršove, dr. Siniša Dučić. Hvala vam što govorite za Tanjug i K1. Kako je protekla noć na Tiršovoj? Dobar dan. Što se tiče zdravstvenog stanja dečaka, ono je stabilno, oni su sa lakšim povredama, to su proslane rane ekstremiteta, kod njih neće biti izvede nikakav operativni zahtev, nema potreba, oni primaju samo antibiotsku terapiju. Što se tiče devojčice koja je povređena upucavanjem u predelu glave, ona je vrlo nestabilno, životno je ugrožena i u vrlo je kritičnom stanju. Lekar od nje intenzivne nege su angažovani oko njenog lečenja, sve se čini da joj bude dobro. Kada je reč o ranama dečaka, rekli ste da su to ratne rane. Pa rana nanesena vatrenim oružjem smatra se ratna rana u smislu principa lečenja. Znači, to je rana koja zahtjeva primjenu dva ili više antibiotika, primjenu antitetanuske zaštite. Tako da je u tom smislu je ratna rana. Tako da oni imaju proslane rane ekstremiteta, nisu zahvaćene kosti, hvala Bogu, nema povreda neurovaskularnih struktura i ja očekujem da će njihov oporavak ići jako, jako brzo. Kada govorimo o devojčici, veliki odziv je bio za davanje krvi na transfuziji juče. Koliko je ona primila jedinica i da li ima dovoljno sada? Mi imamo dovoljno krvi, imali smo dovoljno krvi juče, to je bila potrebna krv za urgentni centar. Ja sad ne znam tačno koliko je primila jedinica, to bi vam neko od anestezologa mogao reći da li je primila 4 ili 3 jedinice, ali mi imamo dovoljno krvi u ovom trenutku. Kada je reč o njenom lečenju, pretpostavljam da situacija prati iz minuta u minut. Da li su roditelji obavešteni i koliko je bitno da budu u kontaktu sa lekarima? Naravno, roditelji su stalno u kontaktu sa lekarima. Oni su juče i videli devojčicu. Lekari sa odeljenja intenzivne nege omogućavaju njima da pristupu detetu, tako da oni imaju sve potrebne informacije. Kada govorimo o psihologu koji se nalazi u Tiršovoj, koliko je važno da se posveti pažnji i razgovoru sa tom decom, jer oni su zaista doživjeli jednu veliku traumu koju će po svemu sudeći celog života pamtiti? To je jako važno. Mi, hvala Bogu, imamo jednog izvanrednog psihologa koji se baš bavi dječjom psihologijom. On je odmah juče uključeno obavio razgovor sa ova dva dečaka. Njihovo stanje je, oni su naravno imali su stres prilikom tog povređivanja koje se desilo i zbog
drugara njihovih i drugarica, ali to radi se o dva zdrava, stabilna momka, tako da ne očekujemo da će tu biti nekih posljedica. Hvala vam. Hvala vam na razgovoru. Čuli ste dakle i najnovije informacije iz Tiršove. Svakako ostajemo ovde da pratimo celog dana kako će biti stanje devojčice, naše misli. Zajedno su sa tim porodicama, sa roditeljima, sa tom devojčicom i sa lekarima koji se zaista bore da spasu njen život i da eto, bar te lepe vesti danas podelimo iz Tiršove. Jovana? Da. Hvala mnogo Sandra na ovom uključenju. Sandra Bogdanović ostaje ispred Tiršova i prati stanje povređene dece. Profesore, nastavite. Rekli ste, ovi mediji, ovi ispred nas, misleći na novine, nisu regulisani, a ja sam vam rekla, televizije jesu. Jesu, ali loše. Tako da, po čijem kriterijumu, profesor? Pa evo, recimo po mom. Dobro, zato vas i pitam. Da, znači, naša regulacija, agencija za elektronske medije je stalni predmet afera. Je li to mogao sistem barem da isključi? Između ostalog, ja vas da pitam, da li je našoj publici potreban kablovski kanal koji 24 sata prikazuje samo najstrašnija kriminalna dela? Počinjena gde? U Americi, Engleskoj, ovamo, onamo, ali 24 sata. Bukvalno kao da otvorite slavinu i iz toga teče šta morbidno. Tako se i zove. Tako se i zove. Je li on potreban ovom društvu? Gledajte Kanadu. Kanada, recimo, nedopušteno da njenoj teritoriji se gleda MTV, pase, koja je muzička televizija, zato da ne bi kulturne vrednosti tog društva bile narušene, ugrožene od strane susedne kulture. Mi nismo u stanju čak da odredimo ni šta su naše one kor kulturne vrednosti kojih se držimo i koje usađujemo u naše mlade generacije. Zato što nama ono što treba da nam bude tradicija, to nam je seljački, je li tako? S druge strane, kupimo neke nove vrednosti, odakle ne treba. To je istovremeno propušteno komercijalnim medijima. Komercijalni mediji znaju, naučili su to, da je onaj čuveni producent CNN-a rekao if it bleeds, it leads. Znači, ako krvari, ta vest je prva. I ovi naši su to pokupili trljajući ruke, znajući da od toga šta prave tiraš, šta afere, na to ide nova afera i tako dalje. I ako se okrenete u nazad, vi dve godine imate jednu jedinu aferu sa tom bandom oko Belivuka koja se ne izvlači iz javnosti. Pa čekajte, kako je to moguće? Ko će to zaustaviti? A devojčica u Kadi smo zaboravili. Da. I dve godine se to mrcvari. I sad na kraju, naravno, da vidite u New York Timesu članak od pola metra koji to sad analizira. Mi jednostavno nismo sami sebe sposobni da artikulišemo i regulišemo. Nego je to jedan polu divlja spoznaje o tome ko smo mi, šta treba radimo, kako da radimo. To govorimo o medijima, ne govorimo i tako dalje. I sad vi imate i lešinare u medijima, naravno, koji lešinare i koji na ovakvim tragedijama koje su strahovite, šta, prave tiraž. I sad će idu do... Sad će se ono, neke sudbine, neke pevačice, 3 godine se vukla kroz medije. Nisu se gleda pustili, bila komercijalna. Ko to treba da reguliše? Pa regulatorno telo. A mi ga nemamo. Zašto ga nemamo? Zašto interes krupnog kapitala ne da da se to reguliše? A zašto treba da nas regulišu? Ajde sad ovako da vas pitam. Pa ne, čekajte. Da stavimo to sa strane, ali da vas pitam, zašto mi to gledamo? To je moje pitanje. Zašto čitamo? Zašto je nama to najkliktanije? Zašto nam je najčitanije? Zašto nam je najgledanije? Zato što je to bilo... A mi kao želimo šta? Da vas pitamo, ove koji ne razumeju, mi koji smo mnogo pametni, mi ćemo da vas pitamo ove, pa će... Zašto gledamo realitije? Zato što je to đubre provalilo branu, a regulatorne agencije treba budu brana za provaljivanje đubreta. To su ogromne deponije loše energije, ti realitije. Ogromne deponije, koje niko nema, ne usudi se da ih reguliše. Regulisanje znači, reč kaže takva. Svaka država od Indije do Bangladeša do Irske ima regulatornu agenciju koja šta štiti upravo to moral, etiku i osnovu vrednosti tog društva i ne želi i moral i etiku ne štiti masa, to hoćete da kažete. Tako je, jer ne može kao masa da se izartikuliše da konkretno radi, ali ono što je tragično u tom našem odsustvu
da to shvatimo, da moramo da regulišemo medije. Mi moramo da ih regulišemo. Ali vi kažete to, to đubre provalilo branu. Jeste. A Jovana vas je pitala, što mi... opet mi nije jasno. Što smo mi kontejner? Što smo mi kontejner? Eto, tako, baš sam to... Upravo zbog tog intenziteta na kome insistiraju mediji. Pogledajte, naslovne strane su sve mrak do mraka. I ta količina đubreta koja je izašla napolje, koja se servira, i tu su najranjivije ove mlade generacije koje su se rodile i odrastaju u tom procesu jedne vrlo teške tranzicije. Mi smo bili... Samo ako su im roditelji. Molim? Samo ako su im roditelji na tom sadržaju. Apsolutno, a jesu, jer je taj sadržaj većinski. Pogledajte samo razliku između ovog prvog i onog i ovih svih ostalih izdanja i u dizajnu i u naslovnim stranama i tako dalje i tako dalje. I dok mi ne počnemo ta dva velika sistema da ozbiljno regulišemo i da ih fiksiramo tako regulisane, a ne po nečijoj volji ili sili da ih menjamo i da neko ima u tim sistemima neke privilegije da radi upravo ono što ne bi trebalo da radi, dotle će se dešavati slične gore ovakve stvari na svim frontovima u ta dva sistema, obrazovno-vaspitni i medijski. Medijski je potpuno zagađen, ali potpuno zagađen. On nema nikakve kočnice više koje mogu da ga koliko toliko preusmere u jedan normalan, prirodan tok gde se ljudi neće neprestano svaki dan trzati i na neke najmorbidnije vesti, na neke najveće idiotluke i na likove koji defiluju životima kroz medije tih mladih ljudi koji su totalni treš. Ali su nam treši vesti. Mi smo se sad na zadrugu i na reality osvrnuli. Baš sam to htio i da pitam, da. Ovi dečko nije gledao ni zadrugu, ni reality. Ali ne, ali nije gledao možda zadrugu na televiziji koja emituje zadrugu. Ali vi nema, ja ne gledam, ja nisam jedan minut odgledao, ali kada god uđem... Sa onima i na njega su imali utice oni koji gledaju. Može se tako. Ali ne mora ni da imaju oni utice. Ja ne gledam. Ali kad god uđem, da pogledam bilo koje vesti, iskoči mi, kako se zove sa strane, što je bumper, ne znam ni kako se zovu. Iskočiva, bombarduje vas sa junacima realitija. Znači, ne morate vi da gledate to na TV-u. Vi to imate... Ne moraš ni da čitaš. Ne moraš ni da čitaš. Ali, opet, ne razumije ono da nisu... Ali je ipak najdostupnije. Jeste. I prenose ga svi. To je ta intenzivna komercijalizacija o kojoj govorim. A znate kako, ako vi i to isto ne stavite u neke normalne tržišne i društvene okvire, to će da eksplodira u ovo što eksplodira. Znači, jedna eskalacija nasilja i bljutavštine koja se u medijima jednostavno sada standardizovala. Prosto se standardizovala. I gledajte, ja često volim da dam primer. U nekim društvima, recimo u Kini, u Indiji, ljudi u pauzi čitaju knjigi. To je tačno. Ode u kući pred spavanje sedi i čita knjige. Mislim, ljudi nisu napustili one neke osnovne kulturne obrasce koje su baštinili njihovi prethodnici. Međutim, kod nas je desio taj oštri rez. Oštri generacijski rez. Da, ali zamislite da je ovaj dečak otišao na ekskurziju sa svojim vršnjacima i poneo knjigu umjesto mobilnog telefona. Ali možete da zamislite... Ne mogu ni jednog dečaka da zamislim ni devojčicu u tom uzrastu da ponesu knjigu na ekskurziju. Pa znam, ali zato jel pričamo bajke onda? Da, ali šta je suština? Suština je da mnogo pre osnovne škole. Dobro, nismo na te ekskurzije ni mi nosili knjige. Apsolutno ne. Da, dobro, to nikad nije bilo i neće nikada ni biti. Na ekskurzije se ide i sa svim drugih motiva, sa drugim ciljevima. Ali, znate, kad govorimo o tome jel možemo ipak nešto da uradimo, pa ipak možemo nešto da uradimo. Pa možemo u predškolskim institucijama i sa roditeljima, sa tim vaspitačima i sa roditeljima, da prosto dajemo neka uputstva koja, neka on gleda zadrugu ako je nivo njegovih potreba takav da ga ispunjava ta zadruga. Ja nekako nisam za restrikcije u tom smislu, nemoj. Neko će gledati, neko voli ozbiljnu muziku, neko voli krimi filmove i tako dalje. Imate 300 kanala, možete da, je li tako? Ali mi pričamo o tome da... O uticaju onog što je štetno.
i o tome, ali i pričamo o onome šta je to što nam sistem... Ja mislim da to dete treba da gleda i taj film, ali ako ono razgovara... Priča to o južnom vetru. O južnom vetru, ili nije važno, ali ako ono razgovara o likovima iz tog filma, zašto bi ti volao da ličiš na njega, a ne na ovoga? Aha, tu ga treba korigovati. Znači, on ne može da pobegne od realnosti u kojoj se događa sve ono što vidimo i na filmu, i na televiziji, u tim medijima, plasirano nekada na način koji je više atrakcija nego potreba da se informiše. Ali razgovor sa adolescentom o tom prosto profilu ljudi koji se tu pojavljuju. I ne samo razgovor, nego... mora postojati neko ko je bitan za svako dete. Je li to mama, je li to tata, je li to učiteljica, je li to profesor karira? I taj bitan da mu posveti dovoljno vremena i pažnje. Taj bitan komunicira sa ostalima. Mi to nemamo uopšte razvijeno. Znači, nama dete donese odličan uspeh i mi smo presrećni i kažemo, on je zaista samostalan. Verujte, u ordinaciju mi dolaze očajni mladići i devojke, ispunili su želju svog tate, svoje mame, bili su vukovci u srednjoj školi, upisali su fakultete gde su roditelji rekli tu ćeš najlakše proći, tu mogu da ti ja pomognem. A zapravo nemaju ni malo afiniteta za to. I beže u raznorazne maladaptivnosti. Dečak sa 14 godina, deca sa 13 godina, sa 12 godina su prethodno imala jedan stepen obrazovanja u predškolskim institucijama koje će biti obavezne za svu decu uskoro. Znači, mi moramo prosto s tim vaspitačima, dete koje kad se naljuti, se povuče i upadljivo reaguje. Dete koje kad se naljuti, polomi igračku ili bije druga. To je mali broj dece, ne treba da budu žigosana, ali sa njima se posebno radi, ona se prate. Psiholog razgovara tu i sa roditeljima. Dakle, najrizičniju decu, još u predškolskom periodu, treba identifikovati da to dete ne bi postalo ovaj dečak o kome večeras danas govorimo. Za kraj, samo me interesuje, juče smo imali nešto što... takav je dan bio, dakle, imali smo informacije vrlo brzo. To je nešto što je značajno da mediji ne bi konstruisali i pravili neke svoje priče. Vrlo brzo nakon što se desio ovaj stravičan zločin, izašao je ministar prosvete Branko Ružić, izašla je ministarka zdravlja i izašao je Veselin Milić. Imali smo i predsednika koji je izašao da govori o celom ovom slučaju. Dakle, nije morao, uradio je to kao... čovjek, pretpostavljam, koji je želeo da bude odgovoran prema zajednici i prema državi na čijem je čelu. Ali, je li treba neko da odgovara javno za ovo? Dakle, po društvenim mrežama se provlači, po opozicionim medijima imate da treba da se podnese ostavka. Da li mislite da ministar prosvete treba da podnese ostavku? Ja mislim da ogroman broj ljudi već odgovara intimno, mislim... Šta mislite, kako se osjeća direktorka škole, kako se osjećaju profesori, kako se osjećaju roditelji i sve dece koje idu u tu školu? Oni sebe valjda preispituju, oni odgovaraju pred samim sobom. Mi nemamo formalnih mogućnosti da neko odgovara zato što se ovo dogodilo od ovih koje vi pominjete. Mislim, ne, pomenula da zaista, sam samo jednog, samo ministra prosvete. Ste promenili zato što se dogodilo u školi. Ovo se moglo dogoditi u bolnici. Moglo se dogoditi na železničkoj stanici. Mislim da ministar prosvete zaista nema veći stepen ni užasnog doživljaja, da li ima odgovornost ako se zaista ustanovi da su određena pravila školskog ponašanja bila prekršena i da su doprinala ovoj atmosferi, onda svi ministri prosvete su krivi, jer ovo dete ide već 8 godina u školu, ne ide samo ovu godinu otkad je Branko Ružić ministar. Ali da vam kažem, taj lični čin može malo značiti i kukavičluk, jer u momentima kad je teško, mnogo je lepo povući se, a mnogo je teže, ajde da nam školski sistem radi što kvalitetnije. Hajde da nam država, jer znači ako budemo tražili od ministra prosvete, pa mi onda možemo da tražimo i od svih odgovornih na drugim poljima, ponesi ostavku, ne, nego si u obavezi da uradiš, da popraviš. Imao si strašnu situaciju. Mene interesuje šta će biti program i Dane Grujičić i vlade i ministra Ružića, a definitivno oni su već našli jedan, da kažem, model šta će oni predložiti da se popravi i u obrazovnom sistemu, kako će se edukovati ti nastavnici, ti učitelji, ti profesori, šta sa roditeljima, šta su ti roditeljski sastanci. Pa znate šta,
ja imam deo porodice u Lisabonu. Nikad moja deca nisu čula kakav uspeh imaju ostala deca. Oni znaju samo kako je njihovo dete. Ali se mnogo razgovara o empatiji. Bila sam šokirana kad sam pitala kako slaviš rođendan. Kaže, ne slavim krize. U školi se vaspitava da je kriza i jedni drugima poklanjaju crteže. A mi empatiju više nemamo. To je za mene juče bilo... E, tu je problem. Ja mislim da u tom delu... Vama je ovaj dečak pokazao da on nema nikakvu empatiju izraženu, usađenu. Mi deci ne usađujemo empatiju. Mislim, kad kažem mi, mislim na društvo. Ljubav za drugarstvo, pa mislim na sve nas, naravno. Pa, znate šta, najnormalnije je da dečak od 14 godina trenutno bude najbliži sa svojim najboljim drugom. Da bude bliži nego sa mamom i tatom. Sa 14 godina već. Jasno. Ja imam samo za kraj pitanje. Kada govorimo o tome, i vi ste rekli šta će Brnabić, šta će vlada da uradi, i deo toga što je juče predsednik izašao i pokazao da želi da bude odgovoran, jeste i ovaj predlog da se spusti na 12 godina, da deca već mogu krivično da odgovaraju s 12. I zamerili su, neki su zamerili da to treba dođe od struke, da ne treba dođe od njega. A predsednik nije doneo 12 mera, nego je predložio krajnje korektno i očekuje da će stručnjaci iz najrazličitih, od etičara do psihologa, psihijatra. Upravo sam to hteo i sad. I vi ste, možete slobodno da uđete u tu kategoriju stručnjaka. Šta vi kažete? Ja kažem da mogu da budem kompetentna samo za deo predloga koji se odnosi na moj segment, znači na mentalno funkcionisanje dece i mladih. I jesu li ona 12 dana sposobna za to da odgovaraju? Vidite, ja tu zaista mislim da, pored fizičke zrelosti od 14 ili 12 godina, pored mentalne zrelosti koja treba da bude ista, postoji ta emotivna. I kad su usklađene te tri, onda može, tu moramo ipak individualni pristup. Tu timovi moraju da određuju šta znači 12 godina za dete koje je u Tutinu i za dete koje je na Vračaru. Ali sistem se pravi, i time ćemo da završimo, sistem se upravo pravi tako da postoje ljudi u našem društvu, da predlažu mere, a da ih onda timovi usvajaju. I to je put koji mi treba da pratimo, i ako to bude put kojim ćemo mi ići u budućnosti, predsednik predloži ili neko ko osjeća bilo kakvu vrstu potrebe da predloži u nekom datom momentu, a onda se formiraju stručni timovi, jer mi te reči stručni timovi i tekako koristimo u javnom prostoru, a u praksi nisam sigurna da to tako funkcioniše, i voljela bih da mi kao mediji, kao društvo, stvarno ispratimo ovoga puta da sve ono što se predloži, a stručni timovi ocene kao korisno za ovo društvo, da to implementiramo. Pa to je jako optimistički, međutim, takva je naša neka i sudbina i mentalitet. Već u drugom koraku desit će se upravo iz medija neka osporavanja ili neka dođenja u pitanja suvislosti ove, one tačke i tako dalje. Mi smo prosto stručnjaci u tome da se upucamo u nogu kad ne treba da se upucamo u nogu. Što se stručnosti tiče, s jedne strane, sveća se, bila je jedno vreme jedna strašno velika kampanja stručnjaci i stručnjaci da preuzmu, da vode čak i one stručne vlade i tako dalje. Ali mi nismo uspeli to da isteramo kao jedan politički ili društveni pravac, tako da je ostalo upravo na ono što sam ovde u ovoj vašoj emisiji rekao, na jednoj od najslabijih tačaka u našem društvu, to su kadrovi. Kad pričamo o ministarstvima, kad pričamo o tim odgovornim institucijama, vrlo je važno da se kadrovska politika počne da menja ka kvalitetu, a ne ka partijskim zaslugama. I mi smo svi, ništa ne govorim ja sad tu, što niko od nas ne zna. Nego ako se ne osvestimo i stvarno ne počnemo da radimo sa stvarnim stručnjacima, na stvarnim problemima, puštamo partijskim kadrovima da one donose one odluke koje treba stručnjaci da donose, mi smo u problemu. I mi ćemo ostati u problemu. Nek budu u kojoj god hoće partiji, samo neka budu stručni. Tako je. Da, to je ona priča koju smo mi pričali. Evo da vam kažem nešto, ja sad, mi pričamo stručnjaci plus stručna javnost plus javnost. Ja stvarno mislim da mi treba svi da budemo i pošteni i iskreni, i da kažemo u javnosti kad nam se nešto dopada i kad nam se nešto ne dopada, i da niko od nas ne
odgovara ni za to što nam se dopada, a tebi se ne dopada, ni da to što nam se ne dopada, a meni se dopada. Dakle, ja negde, evo, stvarno mislim da je predlog 10 mera za sprečavanje tragedija dobra inicijativa koju će stručna javnost kompletna, ako je moguće da mi stručnjake imamo, pa pogledajte kakve lekare imamo, mislim, kakvi su to genijalci koji spašavaju živote naše dece. Tako da verujem dobra selekcija. Neću budem pesimističan, ali recimo iz tih 12 tačaka i sad oni krenu se primenjuju. Da li vi mislite da će neki ljudi koji za sebe smatraju da imaju privilegije da se ne ponašaju prema tim novim pravilima. Da li će postojati u našoj pošti? Pa ajde neka ih sankcionišu. Imate to bušenje sistema i pravila vrednosti permanentno i to je ono što nas stalno vuče nazad. To su te specijalne privilegije kojih se neko dograbi i s pravom i bez prava. I onda, kad počne da ih zloupotrebljava, onda na svim planovima dolazi do ovakvih jako tragičnih situacija. Znam, ali ja stvarno želim, ja razumem i znate da pričamo vrlo često, ali ja stvarno želim da verujem da mnogo možemo bolje. Da možemo mnogo bolje i da ako se potrudimo da ćemo moći da živimo i u boljoj sredini. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam.